To je drugo. To ja više, znaš što su se svidali cijelo večer? Vidi, ja sam pismo našao kod Jastu. To znamo, to znamo da pismo pisao. Dao sam ga Milanu da vidi da li je njeno pismo. To znamo da je pismo. Dao sam. To znamo. A si ti pismo nešto? A sad znači, jedno ili drugo nije, to je poenta cijela, šta je? Šta? To je jedno ili drugo. A što nas dobri? A zna, mogu ja da kažem šta je šapnula, ako vas toliko zanima. Reci, Milane, sad sam ga pozivo njega. Rekla je da ja odem kod Janjuša. Evo, ajde saslušaj. I da kažem Janjušu da će ona dati pisma Koja nema. A šta znaš jedno drugo? Znaš ona laži, šta? Oni jedno drugo laži. Pa bravo, pa tako je. Ja sam otišao kod Janjuša. I rekao mu to, kaže Janjuš. I ti stvarno se kaže primaš na te njene priče, pismo ne postoji. Ne, ja te samo pitam šta znači. Pa kada znaš jedno drugo? Ana, po tvojoj priči, glupo je ako Janjuš, ja sam njega pitala, on kaže da nije pisao pismo. To pismo je neko treći napisao.